Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Dobrodošli u naš novi video! I danas radimo video koji se mnogo traži da uradimo drugi deo, a to je, kao što vidite po ovom, Fundu challenge. Jako smo srećne, radimo drugi deo, nama je to bilo jako zanimljivo. I vama taj video ima preko milion pregleda i zato nam je mnogo drago, mnogo vam hvala. Tako da, ajde da krenemo drugi deo. Kao što znate, pravilo jeste, mi dobijemo istu namirnicu. Umočimo je u ovu čokoladu i probamo i kažemo fondue ako je lepo i fondue ako nije lepo. Tako da, možete igrati ovu igru vrlo lako, ne morate imati ovo što mi imamo, nego jedno samo uzmete viljašku činicu i istopite unutra u mikrotalasni čokoladu. Nema se tapio ovdje na svećici. Da, i onda umočite stvari i probate vidjeti da li je lepo. Da, ono što mi je ostalo onako u sećanju je onaj krastavac na meni. Svaki put kada budemo puka ovako prstima, ispred nas će se pojaviti tanjir. Idemo. Evo ga. Da vidimo. 1, 2, 3. O, kruška, sada kruška. Da. Ja mislim će ovdje bude lijepo. Inače tu nam je buddy ako ga čujete. Inače sve. On bi da je kruška isto. Kruška i čokolada. Pa ja mislim da je to ok. A trebam... Badi! Šš! Čivari! Da malo domažemo. Ne znam šta je video, ali ovo je definitivno fondue! Sam je krivo što smo uzeli čokolad za kuvanje. Ja, nije baš nešto posebno slatko. Šta? Zubi. Idemo dalje. Ovo je lepo. Šta li je ovo? Čajna, kobasica. I ja, verujem, ne znam zbog čega, ali mislim da neće biti toliko, toliko loš. Ješ tako jedala. Ima i gore, i mence. Ne, ajde, ali moraš telo da umočiš. Ja znam ti si telo da umočiš malo i onda... Znaš to ovako loše miriše, kuva se unutra, Anđela, moram gasiti sveću. Ne, ne gasiti sveću. Anđela, kuva se unutra. Pa znam, a tako neće se istopi. Ajde, ja ću na tebe da umočiš. Ne, naravno da ne. Pogledajte, cijela čokoladna čajna. Cijelo? Cijelo i ja sam Anđela, pa da. I sad istreseš. I sad si ljuta. Pa ljuta sam. Pa isto kao moje. Pa umoj mi sama to da radi. Ne znam da nisi htjela. 3, 4, pa ne, sad čekaj da se sad moj sedi. Pa jest. 3, 4, sad žiri. Neće nađe, nego tvoja čajna je već. 3, 4, sad žiri. Ajde, 3, 4, tega, gdje sam pojela. Realno, 3, 4, sad, fondue. A stvarno. Lepaj. Lijepa kobasica čajna sa zlatara. Debelo izlečena. Baš ukupno. Meni se sviđalo slatko samo. Meni isto. Svarno mi se sviđalo. I meni isto. Ničko, mislim da sam nalazila. A samo probajte. Idemo dalje. 3, 4, sad. I... Šećer. Kocka šećera. Ne radujem sa ovom. A što? Ne volim kad je praviš slatko. Ne možeš uboditi. Ne možeš ima ruku. Ja, bož, kako je ovo. Ja ti kažem gori. Pa gori. Ja ovo zahvatila dole, mora se ugasiti. Ne mora, Nađa, pa sam će ti se ohladi. Pa znam kako sam praš poti i ovdje sad. Gdje mi se...
Mmm, a sad unutra ima i crno. 3, 4, čekaj, nisu mi močni. Hajdi! Živi! Sve mi hrde. Možda je cijelo hrvala. Pa možda je cijelo. Ja ne volim ovo i žinjanice. Fondant. Preslatko. 3, 4. Fondant. To je reslatko. Bez obzira što je preslatko, ovo nije loše. Nije loše kukusa. Samo je previše slatko. No nije loše kukusa. Pari. Vadi! Ajmo. 3, 4, 7. I... OMG! Luk! Da li je moguće? So not happy, moraš da imaš to. Au, da vidi koliko parče, neće da vada cijelo. Ja još ne volim da jedam ruku uopšte. Badi mi liže ruku sve vrijeme. Badi mi liže ruku. Znači da pa bravo, ti si umazala ceo stonjak. Ede. Ovako je luka da jedemo. Zaljutit ćemo se cijel. Vrelo. Tako je. Kako je to vrelo tako? Ona koja bude hladna čokolada. Evo. Mirjam da sad. Ali ovo je ljuto! Proguti, samo proguti. Jok, kroz nos mi izlazi ljutoća. Ljutoća, ljutina, anđela. Ljutoća. Da! Da, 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 da. Hlebić. Šta je to? Bruschetti. Maretti. Ja ću mi reklamu. Čing, čing, čing. Ne može? Da, samo trenutak. Bruschetti, Maretti. Bravo. Uvijek uzem čokoladu sa dna. Fondant. I don't i fondant. Ne znam. I slano, onako baš i slatko i... I gro. Evo što, fondant. Idemo dalje. Vidimo. Oh, I am happy! Let's do it. 1, 2. Ko ovo nije radi? 3. Svi smo radi. A ovo su punjeni. Tako je rike. Fondant. U stvari pola sam samo ovo, ali čokolada mi je fondant. Mi je fondant. Tant. U duk. Podzal. Da. Jedno. Čips! Happy, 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 I'm happy. Kako, šta happy? I'm happy. Ja ni ovako ne volim baš nešto posebno. Čips. Let's do it. 1, 2, 3. I 4, 7. Fondant. Mi zakrkavaš? A ne fondant. Izvinjam se, nisam odbora. E, ovo je najgore što sam ikad probao, ali majke mi. Meni, meni ga je kratko. Au! Topo kratko.
neću zaboraviti. 3, 4, sad idemo dalje. Treba da se. Radi. Jako se ne otrem od ovog videa, ja desim. Pečurka. Živa. Pečurka živa. Verovno je vide, mislim ja bar to nisam znala ranije, ali to se jede i živa. Ajde. 1, 2, 3. Četiri sata. Ja volim slatke pečurke. Dobro, možda ne. Da si to postavi? No, on da. Kad je? Kad je neki šećer, nešto nije gaš kako bilo. Kad? Gde sam ja bila tu? Da si to je bilo kad sam ja bila 8. razred, ti si bila na ekskurziji. Meni je došla Jara. Mama je to rekao da napravila i mi se pogledala kao da probam. I probala sam to mnogo. Slatke pečurke. Ja to nisam ja, što više nikad nije pravila. 3, 4, sad. I evo nas, posljednja stvar. Ting! Ožiće! Oh, I'm so happy about this one. Kad postane da će ovo biti lijepo. I spavljamo. Ajmo, 3, 4, sad. I fondum! Lijepo je. Na većinu mi je bilo fondant. Smo završile. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, ako ste vi već ovo pokušali da radite, obavezno lajkujte i to nam napišite u komentarima. I ako se još uvijek niste prijavili na naš kanal, šta čekate? Obavezno se prijavite. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!